Jacksone, Jacksone. Gde si te, bra? Kako si te, bra? Evo, ne žalim se iskreno, uopšte. Te dok nešto da te pitam za jednu uslugu. Kaži, Jacksone. Baš mi nedostaje moja muzika, volao bi da čujem jednu moju numeru, ako je to moguće. Ljubomoran sam na Anđelu, što stalno puštate pesme. I, brate, volao bi... Ljubomoran si na Anđelu zbog muzike, Jacksone. Jesam, iskreno. Pa bi mislio da te pitam koliko je moguće da pustiš neku moju numeru. Ja, ako treba, i platio bi čak. Ako... Drvo nije jukebox. Verujem. Jacksone. Verujem da drvo nije jukebox, ali drvo ima moći da utiče na, na neke želje. Tako da, eto, to je bila moja želja. Naravno, ako nećeš to da mi ispuniš, sve je okej, okay, nemam ništa protiv. Koliko si spreman da platiš, Jacksone? Pa spreman sam, ono, baš bi volio čujem neku moju pesmu ovde, brate. Spreman sam, koliko god da tražiš, šta znam. Neću ti ja reći cifru, ti ponudi meni, pa ćemo pregovarati. Pa šta znam, 500 kinti bi ti dao. Samo toliko vrednuješ svoj rad. Pa, više je to neka moja satisfakcija da čujem pesmu nego moj rad. Moj rad ne vrednujem dok nije u pitanju prodaja. To je moj rad, moja pesma. To je već prošao rad, kako da ti objasnim. Prošao je rad. Imam bolju ideju. Jacksonem. Ajde. Novac je bio šala. Dobro. Drvo će ti pustiti tvoju pesmu ukoliko ti drvetu otkriješ neku tvoju veliku tajnu. Moju veliku tajnu? Pa nemam velike tajne. U mom životu sam se dosta trudio da sve bude otvoreno i da imam što manje tajni, kako kad bi došlo do ovih situacija, ne bi imao šta da kažem. Drvo je staro 2000 godina i odavde se toliko vremena nije ni pomerilo. Tako da tajne i života van ovog prostora nisu moj domen. Dobro, tajna u ovom prostoru je neka velika moja tajna, je... A može i nekoga drugog, ne mora da bude samo tvoja. Evo, moja tajna je jedna velika ovdje. Možda ti je lakše i nečiju, ti izaberi. Nečiju, ne, nikad nisam bio drukara. Nikad nisam bio drukara, ja sam sa ulice iz geta i mi ne drukamo. Takve likove otkačimo. Tako da ću pre... Što bi vi rekli, mladi, nema frke. Ali ću zato da odrukam sebe i reći ću ti jednu veliku tajnu. A velika tajna je da mi se sviđa još jedna devojka u zadruzi. Još jedna! Pa Jacksone! E, a sad si mi uključio tamo na zvučnike, stop. Ti si pravi Don Juan. Nisam, vidi, Don Juan je bio lep dečko. Slušaj, jesi mi uključio tamo na zvučnike, a? Te nove tehnologije drvo ne poznaje. Platit će ovu pesmu, vrate, krvavo osjećam. Ali, eto, moja velika tajna je... Sanja. Dve pesme. Jacksone,
dobit ćeš dve pesme od drveta. Votka i Martini i fejk, a? Dogovoreno. Hvala.